Dobar dan i dobrodošli, dragi moji gledalci, u moj novi video. Iako je ovo možda i najozbiljniji klip na mom kanalu koji ćete ikada gledati i trebalo bi da ostanem ozbiljan, samo bi morao se pohvalim mojim novim kaučem, gledajte kako kida maca. Samo sam eto morao da bacim flex mali jer sam prvi put u svom životu kupio kauč. Ali dobro, to tema današnjeg klipa nije. Ovo će vjerovatno da bude i moj posljednji klip na YouTube-u i ja sad znam da svi mislite se ja sprdam, da nisam ozbiljan, ali ozbiljan sam. Tako da, voleo bi da me ovaj klip saslušate šta imam do kraja. Biću što iskreniji, biću što brži i što sažetiji kako bi mogao bolje da vam objasnim situaciju trenutno u kojoj sam. Zato voleo bi da pogledate ovaj klip do kraja, ne samo zbog mene kao mene da biste odslušali šta imam da kažem, nego zbog vas prvenstveno da može ovaj klip da vam jednog dana bude pouka kako ne treba da se ponašate i kako ne trebate da radite stvari, da ne bi došli u poziciju u kojoj sam ja. Vi znate ću ja da uvek budem iskren sa vama, koliko god je loša situacija, koliko god da sam ja nešto sjebo, možda ovo ne bi trebalo da pričam, trebalo bi deo svog privatnog života da ostavim privatan, ali jel te, ja nikad nisam teo da vas lažem kroz svoju karijeru, koliko god da sam na YouTube-u 5 meseci, nikad nisam bio taj lik i nikad neću da budem. I možda sad vi mislite da je ovo sprdnja, ali nažalost nije. Promenio sam se. Ali, hajde se mi vratimo na početak. Hvala vam puno na tome i što mi dajete vetar u leđa. Jer bez vas ništa ovo ne bi bilo. Gol, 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 gol! Ja ne veram, druže, da ovo, ja ne mogu da veram. One kiss is all it takes. Bio sam dobar lik koji živi sa babom i dedom u kući. Bio sam lik iz kraja, domac, jeo sam skroz dobru pekaru sa drugarima. Bio sam nevin, nisam imao ribe, nisam imao pare, nisam imao interneta, nisam... Mogu da kažem da sam bio običan klinac. Sasvim obično dete sa nekim željama velikim da postanem neko i nešto. Sve dok nije došao YouTube i promenio mi život, ali na gore. I sasvim mislite, Luka, nemoj da sereš, tebi je najjače, jebeš OnlyFans, dobre domaćice, karaš sve što stigneš, kurvaš se, imaš pare, voziš dobra kola, više se ne voziš autobusom 29-kom, sad se voziš novim Lamborghinijem, zarađuješ mnogo para, kao što kažu mediji, zarađuješ milione, i sve je to lepo, ali u jednom trenutku kreni i to da te smara, nije ti dovoljno, hoćeš još, krećeš da se opijaš, čak sam i peder postao. Ali ako mislite da je to najgore od svega, verujte mi, nije. Počeo sam čak i da se drogiram. Ali o tome će vam detaljnije reći moj diler. Dobar dan, ovdje Lukin diler. Prvi put sam imao kontakt sa dotičnim kada mu je baka prase donirao pare. Onda je on uzeo skromnih kilogram kokaina i sve pošmrko za 2 sata. Nakon toga me je cimao bez para, ja kao... Kao profesionalac u svom poslu, ja sam mu naravno to dao u skromnu kamatu od 500%. Ali kako je Luka krenuo da zarađuje sve više i više, on je mene neprestano krenuo da cima. I došli smo do toga da ja više nemam ništa, nemam droge. Sve je pošmrko, sve je iskonzumirao, nije ostalo ništa, ni za mene, ni za moju ženu, ni za moju decu. Luka više nije isti kao što je nekad bio. Tako da, molim vas, pomozite meni prvenstveno, ali i njemu, tako što ćete baciti like, share i subscribe. I nije samo droga, već sam počeo da promovišem OnlyFans. Počeo sam da se družim sa OnlyFans moralnim domaćicama. Stvarno sam krenuo s tramputicom, jebi ga, osladila mi se pička, ne mogu da lažem. Bilo je lepo dok je trajalo, kad je neko sa iskustvom ti dođe i samo ti pa iz bacaka, ali došlo je do toga da sam prestao da budem top G, da sam prestao da budem furundžija i postao sam top G-a. Prešao sam u LGBT, priznajem, promenio sam se. Ali to nije najgore od svega. Najgore od svega je kod toga što sam izgubio svoje drugare. Drugare s koje sam znao ceo život. Stavio sam hoes before bros
I to nikad neću sebi da oprostim. Ali o tome će detaljnije moj drugar da vam ispriča. Ćao ljudi, ja sam Lukin drugar. Ništa, Luka je nekada bio dobar dečko, igrao s nama fudbal u kraju. Sad samo juri kurve, jede biftek, izlazi, pije. Katastrofa, promenio se i drogira se. Ali ako ste mislili da je i to najgora stvar, verujte mi nije. Poslušajte šta moja bivša devojka ima da kaže na celu ovu situaciju. Ćao, ja sam Lukina bivša devojka, ostavila sam ga jer je krenula da me vara sa onim predsvima. Promenio se. Luka je jedna seljačina, varao me je, lagao me je, to je najgori lik s kojim sam ikad bila, najretardiraniji lik ikada. Promenio ga YouTube, promenilo su ga pare, sve ga je promenio. Počeo da se drogira, postaje peder. Ali ako ste mislili da je to najgore od svega, verujte mi nije. I zanima vas šta moja familija kaže na moju pesmu. Sve vas zanima šta moji roditelji misle o meni. Mogu samo da kažem da mene moji roditelji više ne vole. Em što su mi izbacili iz kuće, nego su mi se odrekli. Ali o tome će detaljnije da kaže moja majka. Ćao, ja sam Zorana i nažalost majka Luke Silnog. Mnogo se promenio i od kako je snimio onu pesmu, iskreno, ja sam ga se odrekla. Molim vas, pomozite mu sa like, share i subscribe. Ali ni moji drugari, ni moja majka, ni moji roditelji, niko iz moje bliže okruženja nije mogao da mi usmeri i da me ukaže na ovaj problem. Da sam se promenio kao čovek, kao ličnost, kao drugar, kao sin, kao... Prestao mi da treniram. Potpuno sam se okrenuo nekim nemoralnim stvarima, nekim mnogo lošim kodeksima. Ako ste mislili da je to najgore, verujte mi nije. Ulazim i u zadrugu. Da, dobro ste čuli, ulazim u zadrugu 8. Novine sve pišu o tome. Ali nisu novine te koje će to da vam kažu. Nego ja, dragi moji gledalci. Oficijalno kažem, okrenuo sam se Mitroviću. I izdao sam baku praseta. Baka prase, popuši mi kurac. Možda si mi ti dao 2.500 €. Ali Mitrović ima nešto što ti nemaš. Zato ulazim u zadrugu. Da, dobro ste čuli. Ali samo bih hteo na kraju da vam se zahvalim vama. Vama koji ste... Jedini mi ukazali na moj problem da sam se promenio putem vašeg hejta. Da nije bilo vašeg hejta i vašeg hejt komentara, ja nikad ne bih provalio to. Tako da hvala vam puno ljudi, svi vama koji me podržavate, vama srce, a hejterima još ovoliko srce. Vas mnogo volim. Ne preostaje mi samo jedna stvar, a to je... A da mi popušite kurac svi kolektivno koji me prozivate, dušmani raspali i vi sa javne scene... I vi što mi hejtujete po komentarima kao Luka promenio si se, promijenila te slava, promijenila te pare, promijenila te OnlyFans drolje. Nije istina, kao prvo Anja me je što najgore i blokirala, što se kaže, pokupila kajmak i otišla, blokirala me riba, ono, samo da jedan put blok. Ali dobro, bože moj, jebi ga, šta da se radi, takvi su valjda ljudi na našoj sceni, ljigavi, to sam, neko me prati na Instagramu ovih dana, može da vidi da sam baš kačio storije vezan za to da ima dosta ljigavih ljudi na ovoj sceni. I ovaj klip je bio, trebao da bude usmeren njima, ali sam onda razmislio, bio u fazonu, a popušite mi vi bre kurac. Mislim, to je tema za drugi klip. Promenio se! Šta se promenio? Šta vi možete da znate o meni za 5 mjeseci? Kažete, promenio sam se, okačio sam 10 klipova i u 10 klipova vi kao, a Luka, promenio si se. Kao da me vi znate cijel život, pa znate kakva sam ja osoba. Nemojte da serete mnogo, molim vas, ljubi vas brat u oko. Kao, promenio se, zamisli, izbacio pesmu da priča o kurvama, parama i drogi. Uf, pa jel imam 40 godina da budem Saša Kovačević pa da pevam balade i ljubavne pesme. Naravno ću se zajebavam u životu dok sam mlad. Naravno da ću da ubacim tu i tamo. Šalim se, ne, nije baš tako. Jebi ga, eksperimentišem, probam različiti kontent, šta fali, dok sam mlad pa se i učim. Neću ja da budem ovde skoro, hejteri, ne brinite se, Lukica je tu na duže staze, Lukica je tu da klinac iz kraja bude broj 1, jednog dana ako Bog da, Bože me pomozi, ajmo da se ostvare sve želje u životu. Ali kako bi mogli da znate kakav sam bio, zapravo ja sam i pre bio mnogo veći dilema nego sad, ja sam pre bio mnogo veći retard, ali ne možete to da vidite jer me...
TikTok smrdljivi banuje po 15.000 puta. Popušite mi kurac i ceo TikTok. Nasisate mi se mojih smrdljivih jaja. Znači TikTok 4 puta mi banuje profil. Jel moguće, buras, krasite se, molim vas. Retardirana aplikacija, aplikacija za retarde i za pedere. Ema Radujko može da izbaci sisu, može da izbaci bulju. Samo pičku što ne izbaci na TikTok neće da je banuju. A mene koji sprozivam nekog malog mentola, goldenita koji živi u Disneylandu, kaže mu ne seri odmah sexual harassment, on je retard, on proziva, on pljuje, on je toksičan, on je ovakav, banujte ga. Zašto, brate, da me banujete? Jel ljudi toliko ne volite fudbal? Ali, braću, kada smo već kod fudbala, moram samo da najavim da će vaš brat da podrži Orlove ove godine u Nemačkoj, u Minhenu, na utakmicama Evropskog prvenstva, Slovenija, Srbija i 25. juna Srbija, Danska. Tako da vaš brat ide na sve te utakmice, a čak večeras na svom YouTube-u ću da live streamujem utakmicu Srbija, Engleska, tako da možete da ispratite to. I uskoro možete da očekujete majice, ovo je fudbal, tako da naravno znate šta treba da se odradi. A možda čak sneak peek, možda čak i neka pesma bude išla u skorije vreme. Tako da, hejteri, ako ste se ponadali da ću da odem, naravno da neću da odem. I vi koji ste me banovali na TikToku, popušite mi kurac, jer ide drugo polovreme 10 puta jače da se štanca. Vaš brat ove godine ne samo što ide na Evropsko prvenstvo, nego ide i na Zakintos, na putovanja. Znači, možete samo da očekujete kvalitetan fudbal i zajebanciju i sprdnju sa ortacima, jer svi to volimo, svi to želimo, jel tako? Priznajem, neću da lažem, na ravnu čast, ovo je bila sprdnja, malo me ipak bila uvatila slava i sve ovo. I to u posljednje vreme sam imao jako, neću baš o tome da vam pričam, možda ću jedan put kad budem imao malo veći uticaj nad ljudima, jete, bacite like, share i subscribe da im pomognete, ali kad budem malo imao veći uticaj, vjerojatno ću da pričam o tome. Ali u posljednje vreme sam imao dosta privatnih problema, ne samo vezano za YouTube, nego naravno i za moju okolinu, ali o tome bih volio da pričam u nekom od narednih klipova. I za sve vas koji me pratite na Instagramu, hteo bih samo da vam kažem da za one storije koje sam kačio, možete da vidite ovdje gdje sam pozivao neke ljude ljigave sa ove scene. Odlučio sam da neću da ih spominjem. Jako bih volio da ih spominjem, ali dovoljno su pažnje uzeli od mene. Iskreno da vam kažem i ne želim, ne bih hteo više pažnje da im dajem. To su ljudi koji su ono već duže u igri, znaju kako da funkcionišu, znaju šta da sve i kako šta da rade. Ja ne znam još do duše, nemam toliko para da bih se sa svima njima borio. Jedino što imam ste vi. Tako da hvala vam puno, ljubim vas brat u oku, hvala vam puno svima na podršci koji me podržavate. Ali svako, bacite like, share i subscribe, ljubim vas brat u oku. Mi se vidimo na Evropskom prvenstvu, ljubim vas brat u oku, ćao.